A i Nenad Čanak je reagovao da sam ja neko deo počinio u emisiji i ne znam šta sam uradio. Izvolite, Nenade. Najpre zahvaljujem, gospodine Mariću. Ja moram da primetim da ovaj dosta formalni uvod koji ste napravili je iznenađujuć za mene, zato što novinar vašeg kalibra i vašeg iskustva bi trebalo da bar malo zadrži neki trag etike koji kod vas je veoma izbledeo, vodeći računa o tome da kada date mikrofon i kameru na raspolaganje u direktnom na emisiji osuđenom ratnom zločincu, nije neko osuđen zbog parkiranja za jednoj površini za ratne zločine, nego zato što je u crno zavio desetine hiljada ljudi i porodica, onda je veoma uvredljivo za desetine hiljada tih ljudi i stotine hiljada njihovih prijatelja, rođaka i tako dalje, da to bude, eto tako, deo podizanja gledanosti jedne od zabavnih televizija. Koliko sam razumeo, vi utilitarnu upotrebu sluzokoža i kopuliranje onih sužnjeva koje držite u podrumu smatrate za zabavu koja diže gledanost, koja je vama očigledno glavni cilj. I ovo je zabavna emisija, ovdje nema ništa ozbiljno. Izvinjam se, mislite da je zabavno razgovarati sa ratnim zločincem? Ja ne vidim nikakvu zabavu u ratnim zločinima. To pitajte žrtve, a nemojte pitati počinioce. Njima je bilo zabavno, ne sumnjam, pošto su to patološki tipovi, sadisti i ludaci. I samim tim... Ali ovdje u srpskom narodu postoji neka zabuna kod tog Haškog tribunala gde se govori da se te kazne ne priznaju, da su to ratni heroji, da to nisu zločinci. Vaša elokvencija je nesumnjiva, ali vaše poznavanje prava je mnogo dublje od ovoga što sad pokušavate da kažete, jer znate i sami da ja ne govorim o srpskom narodu, niti naročito o njegovom nasilno zaglupljenom i zatucanom delu, nego govorim o državnoj politici i obavezama koje je ova zemlja preuzela. Ova zemlja je preuzela obaveze prema Ujedinjenim nacijama i Savetu bezbednosti koji je formirao taj Haški tribunal i samim tim svaka odluka i presuda Haškog tribunala je obavezujuća za ovu zemlju. Samim tim, mi nemamo dalje šta da se pogađamo da li je osoba tamo osuđena, puno važno, pravosnažno osuđena, nije osuđena, da li je počinila ili nije počinila delo za koje je osuđena. To možda se vama sviđa ili ne sviđa, kao i bilo koja druga presuda, ali se o tome ne može diskutovati. I upravo zato mi nije jasno da čovek kao što ste vi, koji odlično poznaje snagu i uticaj medija, koji odlično zna da sve što se ovde desi, pa čak i kad je igrokaz, na ulici ima potpuno drugu... Konačno jedna istina. Ovo je igrokaz. Ovo nije informativna emisija. Jel' tako? Mi se poigravamo sa ljudskim slabostima. Ako se poigravate sa ljudskim slabostima, nemojte se poigravati sa ljudskim tragedijama. Jer kada su ratni zločini u pitanju, tu nikakve slabosti nema. Tu ima samo zločinaca i žrtava. I zbog toga bih jako voleo da povedete računa o samom sebi. Jer Milovan Marić, koga poznajem iz ranijih vremena, nije sebi dopuštao da tako srljajući za gledanošću krši najosnovnije etičke standarde novinarske profesije. Milovan Marić, koga ja poznajem, je hrabar čovek i novinar koji traga za istinom, ali se njome ne poigrava. I tu je razlika među današnjeg Milovana Marića i onoga koga ja poznajem. Pa vas molim, setite me ko je bio Milovan Marić i kome sam se divio. Meni se više sviđa taj Milovan Marić o kome si sad govorio. Taj hrabar, neumoljiv. Da, ali taj Milovan Marić, hrabar, tragač za istinom, je očigledno ubijen od strane tragača za gledanošću. Pa bih vas molio samo da povedete računa. Evo, ti si isto kao i ja gledao film TV Mreža na Festu i sećamo se kad se pojavio Peter Finch kao voditelj jednog popularnog američkog TV šova, njemu pada gledanost. I on više ne zna šta će da radi. Pojavljuje se u poslednjoj emisiji, skidaju ga s programa, uzima pištolj i ubija se u emisiji. To je film
koji smo mi gledali i mislili ovo su ludi Amerikanci, kad tad da neće to i kod nas doći. Nažalost, sve što je na zapadu izmišljeno, stiglo je kod nas, pa i to. Ne razumem pouku. Ako sad ne izvučeš pištolj i ne ubiješ se, ništa si. Nisi čovek.